Dragi moji, svi koji nas gledate, pratite Suzanin izbor, pratite nas na KCM televiziji, pratite nas na našem sajtu, na YouTube-u, pratite naš Facebook profil Suzanin izbor. Vi već prepoznajete ovaj ambijent. Evo, vreme nas lepo služi, tako da smo i dalje u bašti Vile Maska. A kad malo zahladne, da ćemo da se preselimo unutra, podjednako je lepo i prijatno, a lepo za slikanje. To ja gledam sa profesionalne strane. Vila Maska u Rankajevoj ulici, u srcu Vračara, u srcu Beograda. To je moj izbor, a kad pogledamo malo brojke, mnogo više žena je prošlo kroz ovu moju emisiju nego muškaraca. Što će značiti da samo specijalni muškarci mogu da dođu i budu Suzanin izbor. Pa tako i treba da bude. Zoran Radojković, Pile. Znaš šta, Pile, ti si se nekako povukao, nestao si, ocelio si se u inostranstvo sa porodicom, ali kad pomenem tvoje ime, ljudi bez dvoumljena kažu, ha, Pile Teleshop. Da. Niko ne kaže ono Pile iz Trina, ono što smo mi zabranjeno radili, spavanje popodne. Zabranjeno spavanje popodne, pa bračne zavrzlame. Jedan od jačih kvizova, zabavnih. To nam je bio najkomplikovaniji program koji smo radili. Osje sedmorice mladih. Dobro, to se snimalo lako, ali ovo se snimalo za jedan dan, pa ko živko... Osam sati. Da, da. Zoran Radojković, Pile, je čovek neviđenog talenta. Ti si završio žurnalistiku, je li tako? Tako je, u Beograd, na politički nauka. Ali praktično nikada nisi bio novinar, ti si prosto uvek bio Pile Teleshop, bavio si se muzikom. Sve je to lepo, električni pilić. Moj rock band iz mladosti. Da. I tako je i ostalo to ime, to je nadimak. Pile, po pilićima. Po pilićima. Tvoji piliće su već veliki. Moja ćerka je napunila 18 godina. A slavili smo rođenje i jednog deteta i drugog uživo u nedeljnom popodnevu našem, koje je bilo najgledanije u državi 6 godina. Da. Sećam se da si mi cepala košulju uživo u programu. Ja sam se gotovo rasplakala kad mi je stigao poziv za taj 18. rođendan. Prvo od radosti što ću te videti, i tebe i tvoju porodicu, nismo se videli godinama. A drugo, što sam misli, kakve smo mi trenutke životne dočekali na našem radnom mestu. Nemoj sad i mene da zaplačeš, da rasplačeš, zato što to malo dete čije smo rođenje slavili u emisiji zajedno u programu Uživo, onako malo i prepotentno jer smo tad bili jako gledani, je sada punoletno, a ovo drugo će uskoro. Tvoja deca velika, ja se sećam kad su bile deca, klinke, ono, bukvalno. Pa smo ih vodili u zoološki vrt. S majmunom imamo slike. Ti čuvaš te fotografije? Imam, sa onim samim zajedno. I to ću da ti dam. Samo ne zna se, ej, ko je ja, ko je sami. Sve se zna. Sve se zna, prijatelju dragi. Kako ti sada živiš? Gde si ti sada? Kaži našim gledalcima, ja znam. Posle dogovornog razlaza sa mojom kompanijom Pink, gde smo zajedno radili, posle 14 godina radnog staža, ja odlazim u Austriju, u Beč, gde je moja žena preko roditelja ostvarila pravo boravka i posle jednog malo duže perioda i ja, tako da mi imamo, što ono kažu, papire i živimo već legalno 5 godina u Austriji, u Beču, u 9. bečkom bicirku ili okrugu. Deca su završila drugi razred Bundesgimnazije, državne gimnazije u Beču, što je ona jako teška državna škola. Žena mi radi kao menadžer jedne italijanske kompanije, vodi posao, puno radi. A ja sam samog sebe prijavio kao nezavisnog novinara, self-standing ili freelancera, plaćam sebi penziono i radio sam jednu emisiju za RTS Satelit, pa sam onda radio za jedan list tamo, naših ljudi, pisao sam, pa sam napravio YouTube kanal, Pile Vloger, zapratite me, i pravim neke video sadržaje. Tu potpomaže GSS Media, oni su mi jedan od medijskih sponzora i Miroslav, moj prijatelj, je montažer toga i on to divno radi i možete pogledati na YouTube-u. A da li su tu mali prilozi? 3 minuta, 4, razne budalaste teme od gej parade preko kako sam prevario ženu u Veneciji, a ti znaš da to nije istina. Tipičan Suzanin osmeh. Hoćete da vam imitiram Suzanu Mančić? Lako je prevariti ženu u Veneciji. Znate kako se smeje Suzana Mančić? Evo, idi na mene. Daj mi, molim te, ti poljubim ruku.
Ti si velika, velika, velika Suzana Mančić i ostaćeš to do kraja života. Sad sam se malo smanjila. Ma ne, hoću ti kažem, nezamenljiva si. Pa kao tvoja strina u svakom slučaju sam nezamenljiva. Vidiš kada se, kada se pojavio Ivan Ivanović... Svaka čast, momku, poznajem ga. Ja ga isto volim i volim da gledam njegove emisije. Naravno, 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 skoro sam ga video. Mnogi su upoređivali Pileta i Ivana Ivanovića, ali ja mislim da, prvo, ta dva formata ne mogu uopšte da se porede, jer njegova produkcija je mnogo veća, mnogo više ljudi radi za njega. Ti si sam sebe napravio, sam sebe stvorio. Meni niko ne veruje kad ja kažem da ja nikada ni za jedan svoj projekat, Pile Teleshop, ono na ulici sa ljudima, bilo šta, nisam imao nikakav tim, nikada. Nisam imao bukvalno ni scenaristu, ni nikoga, niko me oblači, ništa. Sve sam radio sam, takva sam vremena bila. Jednostavno, pisao sam scenarija sam sebi, išao na bubljak, nabavljao neke gluposti, izmišljao proizvode, pomagali su mi neki prijatelji, pravio te neke budalaštine. To je bilo jako popularno, kasnije radio još 12 formata, razne vrsta, i nikad nisam imao neki tim iza sebe, čak i ti ni ja nismo imali tim ni za ono nedeljno popodne, nego ja donesem stari gramofon, ja donesem neku mapu, ja te zbunim, ja se pripremim nešto. To jeste svašta, si svakako rekvizitu si koristio. Naravno, naravno, zato što sam u suštini, rekao bih, talentovan za ovaj posao, ali to nije dovoljno, danas je potrebna i veza. Zašto praviš slona od mene? Kakvi su to slonovi? Joj, to je sa Tajlanda, znaš. Vodila me supruga da me časti, bio sam dobar jedno vreme, pa je išla sa odmori od velikog posla, a ja sam napravio kombinaciju da odemo na Tajland i to je uspomena. Kod njih to u budizmu znači sreću, ljubav i tako. Mada ću uskoro staviti jedan pravoslavni krst. A ovo je za tebe, dragi moj. Online prodaja može da ti izvrši i zamenu ako slučajno nešto nije kožna cipela. Znaš da nam treba za novi projekat? Pa treba. Nego? Možda imaju i više boja. Pogledaj ga u obuću pa ga pusti u kuću. Tako je govorio naš narod. Hvala puno na ovom poklonu divnom i zahvaljujem se tvojoj kompaniji koja ti je sponsor i dobro je da imaš što više sponsora. Bio je ovo Suzanin izbor i Zoran Radojković Pile, moj veliki prijatelj i dragi, dragi kolega. Hvala.